Anabela je pokušala da otvori oči svom bivšem suprugu Gagiju, kada je u pitanju njihova starija ćerka Luna i njen dečko Marko. Ovo nije moje dete, ja se od ovoga ograđujem. Smatram da je ozbiljan kandidat za ozbiljnu hospitalizaciju. Ona nije dobro. Ona je patološki lažov. Ona nije lažov od rođenja. Ona je obolela. Postaje ista kao svoj dečko. Meni priča, ti si njoj bio najomraženija osoba. Nisam gledala ni za drugoviziju. Ona meni plače, vrišti 2 sata kako joj se ne ulazi. Ja sedim u Sloveniji, pored mene sedi Andrej. Tamo sam bila da se lečim. Rekla sam joj, nemoj tako, reći ćeš mu kad izađe. Toliko je bila ljuta. Proklinjala je dan kada je potpisala ugovor. Naša ćerka je patološki lažov, da bi kad je ušla tebi rekla da sam ja kriva za sve. Rekla je Anabela svom bivšem suprugu.